Za njom se okreću prolaznici, zaustavljaju se automobile i ne bili vozači uslikali, oduševljava i strance koji ovih dana borave kod nas u Beogradu. Dok sedi u jednom specijalnom rancu svakodnevno sa svojim vlasnikom krstari gradskim ulicama skuterom. Da. Sa nama prava ovoga dama. Jutra, prava dama, jedna Francusko, dama. Francuska kraljevska pudla. Evo, vidite sleđa. Sada je malo samo njenog vlasnika. Dragan Milutinović je sa nama i Zaza. Da. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i dobrodošli. Koliko Zaza ima godina? Ili meseci? 18 meseci, ona je štene zapravo, vrlo veselo, razigrano, razdragano štene. Aha. Pa izgleda baš je velika za štene. Malo je u frizuri. Aha, da. Da, inače vrlo vesela, vezana je za mene i tako smo došli da ideju su... Kako ste vi uopšte rešili da uzmete Zazu? Ajde to tako da... Kako da smo rešili da uzmemo Zazu? Da. Pa ja sam imao Rottweiler i Doberman, rani. Div. Tako da, obzirom da su neke godine stigle, onda sam rešio ipak da... I za Dobermana i za Rottweilera treba snaga, ozbiljno, i mladost. Da. Upravo to, eto sad, vi ste rekli da ne ispadam se. Imala sam i ja Dobermana nekada, da, tako da znam. To je večita ljubav, ali tako je stigla Zaza. Aha. Pudla iz ovog stanovišta sadašnjeg, verujte mi, pre 20 godina bio za pudla. A zašto? Kako to sada razmišljate? Pa sad to bi možda duža priča bila, ali ona je toliko poslušna. Je zaista najpametnije kuće? Ne, kažu da je border collie pametnije nje. A ja? Jeste, on je na prvom mestu, pudla je na drugom. On je kao čovek. Je li takav ima i status u vašem domu? Da znate da da. Pa da, sigurno, ravnopravan, potpuno član porodice. Dobro, ali kada se... A mirno ovako jeste? Pa jeste, poslušna je, mirna je. Sad izradio je ovaj studio, možda malo je... Pa dobro, psi registruju sve ove razne elektromagnetne talase, kablove i obično su svi psi nemirni u jednom televizijskom studiju. Ona je samo veselica, ništa drugo. Dobro, otkud ta veselica tako poprilično nemirna, nestašna, na jednom skuteru? Pa evo ovako, ja vozim skuter godinama. Dobro. I sad imao sam problem leti kad idem skuterom, šta ću? Nju da ostavim kući, ja da idem motorom, ne idem. Onda sam tako razmišljao i palo mi je na pamet da uzmem neki ranac, da nešto prepravim, napravim. To sam radio, neko vreme sam razmišljao o tome. Ona je rasla umeđu vremenu. Sa mojim drugarom smo to nabavili ranac, pa smo to isekli, pa smo to nešto čudo pravili. Tu je negde ranac. I tako je krenulo. Ja sam mislio da ako Zaza ne bude htela da se vozi motorom, da je nikad ne stoji na motor. Ali kako je ono ovako mirno? Dakle, činjenica koju vi stavite u taj ranac, pa onda ranac na leđa, to je neka neprirodna poza za psa da tako sedi kao čovek pozadi. Ne znam, to morali bi nju da pitamo, ne znam. Zaista, ja na to ne mogu da vam dam odgovor. Ali mirna? Jeste mirna, ali ona pritom kad vidi ranac, ona poludi skroz. Od sreće? Da. Sad kad pokažem ranac, ona će skače. Da, gdje vam je taj ranac? Evo tu je uzeli, tu je... Daj nam ružu ranac. Aha, da. Ruža je naša ruža, da. Evo, to je to čudo od ranca. To je Zazin ranac. Čekajte, kako ona stane u taj ranac? Hoćete da vam pokažem? Pa hoćemo, kako nećemo? Ajmo se. Odi, idemo. Dođi mi, co? Ne, čekaj. Idemo da se vozimo motorom, ne mogu da te prevarim. Vidite kako je ono veliko. Evo, vidite. Baš veliko. Da. Znači, vi ste prepravili tu ranac? Da, prepravili smo ranac, napravili smo za nju. Ona se ne buni, samo čini nam se jedva čeka da bude spakovana. Upravo to. I da krene, da. Jel imate motor u studiju? Nemate? Nemamo, ali ćemo da ga nabavimo. Ako treba. E, sad dolazi ovo. Ajmo, Zazo. Ajde, Zaksi, da izvadimo. A kad ste stavljali prvi put, se nije bunila? Ne, interesantno, ne. Ja sam mislio da se plašiti, ali... A čekajte, jeste vi to videli nekad negde da neko radi ili ste to sami smislili? To sam ja sam smislio. Ovo još, ja mislim da niko nema i ne postoji univerzalna ranac za pse. Odmah da svi oni vaši gledalci znaju... Treba će vama veći ranac izgleda. Ne, ona je dostigla svoju visinu. Ona neće više da raste, jel? Neće? Neće, ona je svoju visinu dostigla. Čekajte, vi sad to stavite na leđu? Da. Koliko ona ima kila? 20. Ima 20, pa da? Da. Pa dobro, nije to ni tako mnogo. Pazite vi leđa. Da ne bude da je bolje da ste Dobermana uzeli. Mladi smo. E, to ovako izgleda. Stop, Zazo.
Ajde, Mice, tako mi sedamo na skuter, samo da nađemo gajku. Je vas zaustavila nekad policija? Pa nije. Sad će. Da sad nisu... Kamere, jer ima, imate kacigu za njim. Ne postoji kaciga. To je to. Sedi, Zazu. Ajde, sedi. Hop. A možda ona hoće da se kreće? Ne, nego hoće na motor. Možemo i da se kreće. A hoće na motor, jel hoće da ide? Hoće na motor, da. Navikli na motor. To je to. Pa fenomenalno. I ja praktično s njom se popnem na motor kako god. Slobodno, ali vi možete, znate šta, evo sad, dajte mi da se prošta. Vi u stvari možete i tako da šetate kroz grad sa njom, jel da? Da, ali to je predviđeno za motor. Da, fantastično. A recite vi meni, da li Zaza nekad pravi... Sve, jeste. Pa... Da li pravi probleme kada vidi nekoga na motoru, neku mačku? Ne, ne. Mačaka na motoru nema. Pa ne, prolazi pored sa strane, ništa, ja? Koliko ste se puta slikali na motoru? Koliko ste vas puta zaustavili na ulici da... Ne verujete, ja nemam slike sa Zazom. Evo imamo mi, daćemo. Da, bit ću vam zahvalan, naravno. Ja jednostavno slike sa Zazom nemam, zato što ne mogu da se slikam sa motora. Ja sam sebe ne mogu da slikam. Pa da, ali ima, znate koliko je prolaznika nama poslalo fotografiju? Pretpostavljam. I šta kažu ljudi? Šta kažu ljudi? Jeste već navikli na te? Čudni su, da. Ajmo da se šetamo, mi bolje, ajmo u krugu. Da skinete na ovaj. Pa možete, skinite slobodno, da. To bi će i njoj lakše, verovatno. Da. A odakle njoj ovakva frizura, to neki specijalan tretman, specijalan šampon, četkanje, kako to postižete? Gdje kako? Nije ona laka za dihas. Po 20 kilograma, da. Obično sedimo na motor odmah. Da, nema šetnje. Lakše, da. Ali kada birate da li ćete brzo ili malo sporije da vozite, šta kaže Zazar? Nema tu biranje, tu se ide sporije. Sporije, jel da? Da. Dobro, mislim, skuteri nisu brzi motori, da se razumemo. Ovo je malo brži, ali bez obzira na sve. A jeste vam brži? Da. I ona sedi mirna, jel tako? Da. Ništa se ne buni. Ne. Prolaznici slikaju. Svi, da. E, ali osim što je specifična po tome, doneli ste i neke trofeje ovdje kod našo studio. Ona je prelepa, stvarno vam je prelepo kuće. Ovo što je Srđan pitao stoji. Dakle, kako nije svaka pudla ista i nije svaki kvalitet dlake isti. I, dakle, malo se naljutila sad što ne idete na motor. Ne, nije nego Kia. Kia, dobro. Koliko ste nagrada osvojili sa njom? Znači, ona je postala šampion Srbije u razredu mladih. Osvojili smo dva pehara prvaka rase. Sad se takmičimo u razredu zrelih. Pa... Jel postoji dobra odgajivačnica kod nas za ovu vrstu pudla? Pa sad... Jel ona, mislim, jel ona srpskog porekla ili... Ona jeste. Ona je moja ljubimica, tako da meni je najlepša. Dobra, koliko je komplikovano, recimo, sa njom krenuti? Jel ste išli neka s njom na put negde u inostranstvu? Ne. Niste? Ne. Dobro. Jedino zbog te dlake, kažem, održavanje dlake zahteva zaista. Jel to treba svaki dan? Mora da se četka svaki dan? Pa znate kako, ja kad ustanem iz kreveta, moram da se češljam. Pa dobro, vi ćete vašu pozoru čini se za 10 sekundi. Jeste, jeste. Ali njena traje malo duže, međutim, kažem, održavanje pudle je, mislim, ne znam, nekako, kupanje je jedan po sedmično, obavezno, znači zbog ćebanja dlake. Je to vi radite ili je vodite kod frizera? Ne, ja radim. Sve vi? Ne radim baš sve, znači ona redovno ide u salon kod Enesa Mušovića Grumera, koji vodi računa i on je najzaslužniji za ovaj njen izgled ovakav. Prelepa je, stvarno. I dobra je i verujem da vam je to najbolji prijatelj. Da. Gde vam je druga pudla, ona mala crna? Ona nije mala, ona isto velika. Velika, isto ovolika? Da. Stvarno, zar nije malo manja? Ona je dva mjeseca starija. Skroz crna? Skroz crna. Je li ona tako dobra? Jeste. Jeste. Ali ipak je ovo mezimica. Ona mi je mezimica, priznaj. Da, e, šta ćete sad, evo, krenulo je loše vreme, sad se ukidaju skuteri sve negde do proleća. Kako se ponaša u automobilu? Nema problema s njom kako god. Znači, jedino što nećemo ići po lošem vremenu skuterom, ali u principu do proleća ćemo odmarati. Šta kažete, koja je vaša poruka svima onima koji razmišljaju da li da uzmu psa i koju rasu iz vašeg bogatog iskustva, dakle od tih rotvajlera i dobermana i pudli? Znate kako, ja stanem na Novom Beogradu. Imam tri osnovne škole, dva obdaništa u krugu, u blizini, tako da... U principu sa svim tim oštrim rasama. Recimo, Zazi najbolji drugar iz kraja je Kent Stafford. Stafford? Da, skače po njemu, uzimamo hranu. Ovo jedniček, 6 godina on ima.
pušta je da radi šta hoće s njima. Dobro, pa to je zato što sigurno Stafford ima onu korpu. Nema korpu, ništa. Nema. On je prihvatio i ona možda mu se penje na glavu. A u principu, stvarno, ona nema miris, nema dlaka, ne opada, znači ne linja se. Ne linja se, jel? Ne, uopšte. A to svi kažu za svako kuće koje razmišljamo da uzmemo. Svi kažu, ne brinite, ovo se sigurno ne linja. Malo ko vam veruje sad kad se reka, kad vidi video u frizuru. Evo, probajte. Poizvucite neku dlaku. Pa ima malo. Dobro, ako čupamo, mislim, ako šišamo, ali u suštini se ne linja, znači, ne ostavlja dlaku. Što je važno, ali bolje uzeti neku manju, onu mini toj pudlu ili ovako veću? Ne znam, ja sam navikao na veće pse, tako da meni to više odgovara. U principu, vi imate brige i oko malog i oko velikog psa. Iste brige. Znači, iste brige imate, samo što je manji pas, ne znam, nekako je to meni bonsai sve. Da budem iskren. Hvala što ste bili gost našeg programa. Hvala što ste doveli vašu ljubimicu Zazu. Da. Spremna hrana. Da, malo ćemo da spremamo, jeste.